uopšte nije na vreme bila sa nama, odnosno na televiziji niste imali priliku gledati, jer imala neka važnija i preča posla, e onda se vratila u velikom stilu, ali bogatija za jednog člana porodice. Sa nama je zgodna, lepa, na radost muške populacije, ponovo sa nama, Sanja Kužet. Muške, to sam htjela da dodam. Ćao, mi smo se izgubile gore nezvanično, a sad i zvanično. Zvanično, da. Kad sam htjela da dodam, zato što si rekla žensku populaciju, neverovatno koliko žene 50+ su me zavolele. Mogu slobodno to da kažem, da li su možda malo više kod kuće, pa imaju vremena da me posmatraju u raznim nekim gostovanjima, emisijama, kako god, drago mi je zbog te činjenice. Pa dobro, hajde da onda mi kažemo i 30+, 40+, svi je volim. Možda imaju slobodu te žene na ulici da mi priđu. Pa se možda u stvari meni stiče takav utisak da me one možda malo više ovako vole. A u stvari su, možda je to. Dugo te nije bila. Dobro nam došla ponovo nazad. Hvala, lepo je biti ovde ponovo. Ko bi rekao da Sanja je bogatija za još jednog člana porodice, jednog malog bebirončića? Koliko ima sada već? Ima 8 meseci. Da, i bogatija. Hvala. I bogatija, ja bih rekla, iskusnija za jednu godinu, ali godinu koja mnogo znači u ovim našim godinama. Da. Kako se sada osjećaš? Kako ti je prošla ova prethodna godina cela? Zaista lepo. Ništa me nije iznenadilo. Odluka da ponovo postane majka i period koji je iza mene i koji me tek čeka, zaista je onako planiran i očekivan. Tako da uživam u svakom segmentu. I meni je sad krivo što moram da priznam, ali zaista više sada uživam sa drugim detetom. To je nekako stereotip, ali zaista svi ti neki strahovi su sada znatno umanjeni. Tako da sam rasterećenija mnogo više. Jeste. Što naravno ne znači da nekom zbog toga manjka ljubavi ili ne znam da je prvo dete imalo drugačije. Znači kad je ljubav u pitanju, to je apsolutno sve isto. Samo taj neki osjećaj mančinstva. E, ali sada ne mogu da ne pitam ono što sigurno sve žene zanima, kako si dovela ovakvu liniju? Nema hleba. Znači ja sam se samo ovako... Izbacila sam peciva, hleb, testeninu. Znači, našla sam zamenu, zapravo nisam izbacila sve to i dalje unosim, samo što je to sada onako malo zdravije. Eto, to je najveća odluka koju sam donela i zadovoljna sam zbog nje. Zato što mnogo sam brzo videla rezultate. Ja sam se imasirala i naravno sve te neke stvari koje može žena da primeni i nakon par meseci od porođaja. Zapravo da neko ne pomisli da sam pravo ušla u teretanu. Uopšte nisam jedan od tih likova. Da, nego kad je sve to došlo na svoje, videla sam da najbrži rezultat zapravo mi je donelo to što sam izbacila peciva. Bravo. I to jeste tako. Zato sam htjela da podelimo to sa publikom, da ne misle sada oni koji rade na televiziji, e, on ima sve baš tako lako, lepo. Nije, ljudi. Nije. Mučimo se i tekako, ali ne na težak način u suštini, samo hleb. Da ne zvučimo sad onako mnogo matoro, ali zaista mislim da sve u svoje vreme. Nekada smo mogli više onoga, sada ipak moramo malo da menjamo ako želimo da ostanemo lepe same sebi. Bravo. Pa onda i nama ostavimo. I nama si lepa svima. Naravno, Nataša, ja nisam imala priliku da te zvanično vidim, ali ja tebi da čestitam i tvoj povratak. Hvala ti. I tebi, sinčiće, i sve ono što u sličnim smo trenutno vodama. Jesmo, mi smo se već ispričale onoliko, pa sad pokušamo pomalo još da nastavimo. Ali prošle smo sve teme malo pre u šminkenici. Od toga kako starije je dete, da li je ljubomorno, da li nije, kako izbalansirati, kako biti praktičan i sada i raditi u svemu tome. Baš tako. Ali za to bi nam trebala jedna posebna emisija od nekih 2 sata da bismo se bar malo ispričale na tu temu. Ali mislim da je to ono što svaka žena u stvari prolazi i suština je da budemo srećne. Pa sad i ako ne skinemo sve kilograme i ako ne bude sve savršeno, ne mora da bude. I ako je neki podočnjak malo urezaniji, i o tome smo pričale. Bože moj, to je period, ja kažem, proći će ova faza, a doći će još teže. Pa jeste, uvek vas nekako život testira gde su vaše granice i gde su vam ti limiti, dokle možete i niste ni svesni dokle možete. Ja sam čak negdje izjavljivala da su sve mame na kraju krajeva super mame, jer prosto mi ne znamo koliko možemo dok ne dođemo u situaciju da moramo. Jeste. Ali je lepo kad u sve to imate ljubav i podršku, da ne izostavimo partnere. Ja sam ubeđena da za jednu zadovoljnu ženu i tekako je važno oni koji stoji malo ispred ovako vas. Ja mu dajem malu prednost, zato što smatram da je to neki osjećaj sigurnosti i ljubavi koji vam zaista pruža da možete da budete apsolutno zadovoljni. Ali sad srećan kad je ovo čuo. Pa ja zaista verujem u to sad. Mislim da i on to zna, nije on ništa novo za njega. E,
Dakle, ovo je neki, baš iz tvoje kuhinje recept. Jeste. To su tikvice punjene sa mlevenim mesom. Mislim da to neko jelo koje ovako, ajde mogu da kažem slobodno, vole ljudi. Nije sad ono, ko je ono, gurman, rekla bih da sigurno ovo može da pojede i da voli, pa čak i deca. Zato što ja svo povrće pre toga dobro izdinstam. Jeste da kuće malo miriše, ne mogu da kažem. Aspirator, trudim se, aspirator, otvorena soba i tako dalje. Tako da definitivno prvo stavim povrće, na kraju meso i gledam da se to ne vidi. Ja ga ovde naravno neću da ne pržiti. Vidi. Da se to povrće ne vidi, da je iseckano. Prvo, kako se ne vidi? Da se ne vidi u smislu da ga ubijem. Neko kaže hrana se priprema brzo i lako, a da bi moja deca, odnosno moje dete to pojelo, pošto on to posle odvaja u tanjiru, da nisam napravila uvod. To. Ja uvek uz mleveno meso dodam mnogo različitog povrća koje se ne vidi u tom mlevenom mesu. Sad mi je jasno. Da, ja sam nekako preskočila onu glavnu rečenicu, jer je meni to nekako normalno u sastavnom. Kako se zove stari sin? Andrija. Andrija, probirljiv. Andrija, zaboravi što mama priča. Pa možda on ovo neće ni pogledati. Nadaćemo se. Dakle, ovo je praziluk, može i luk. Zavisi. Ja sam gledala što u poslednje vreme zamenila prazilukom, ne znam zbog čega. Ajde, kao možda je zdravije i manje miriše. Dakle, na ulju smo propržili. Koliko si otprilike stavila praziluka? Pa stavila sam pola, znači ovo je neka druga polovina. Dobro. Ajde, tako da kažemo, mislim da je sasvim dovoljno, da nema potrebe. Nema dalje da seckaš. I ono što mi jako ubrzalo vreme u kuhinji jeste blender. Ja ću sad ovde malo seckati, ali blender je meni zakon. Pogotovo za to povrće koje, kažem, nevidljivo povrće. Tačno. Zato što se stvarno ne vidi. Nevidljivo tako da povrće. I ova šargrepa je sada ovde u ovom slučaju na kockice, ali kad je blender iz blendira, ona se zaista pretvori u jako sitne komade, malte ne. I onda naravno brže se i prodinsta. Dobro, ovo sam sad pokazala da mogu da seckam, ali to je sad manje važno. Stavit ću i šargarepu. I sad ja bih kod kuće, pa jedna sigurno, jedna sigurno mora da ide veća, ako ne dve manje, zavisi. Ajde da ostavimo to, da vam kažem šta sa ove strane imamo. Ja ću ovo da malo kontrolišem samo. Do skoro sam ljuštila tikvice. A onda su mi rekli da nije neophodno, dakle može samo dobro da se ova kora opere ili onako malo soda bikarbona u vodi da izvuče pesticide i šta ja znam, sve te neke stvari koje nisu tako korisne. Tako da ajde da vidite kako ide iz početka. I naravno, zavisi koliko vam je velika porodica, toliko prilagođavate svega. E sada, moram da se nadovežem na onu priču dok ti to tako dubiš, kada si bila prvi put u emisiji, to je bilo u prvoj sezoni, u jednoj, pa među prvim emisijama čini mi se baš, i tada smo pričale o tome da li bi volela da imaš još jednu bebu, da li ćeš da sudeš i o svemu tome, onda si ti rekla, pa ne znam, vidjet ćemo, a? Prošlo godinu dana, Sanja moja, i eto tebe. Ja već dete od 8 meseci. E? Da. Ali vidiš? Zaista, ko zna, možda sam i sad u drugom stanju. Kako dođeš kod mene u emisiji. Tada nisam bila, ali eto, želela sam i to se i dogodilo. Tako da stvarno mislim da je velika sreća za jednu mamu da postane mama onda kada to i želi, da tako kažem. Da, koliko se stvari u stvari dogodi za jednu godinu, koliko može stvari da... Može, a i mislim da su ove naše godine, te lepe od 30. do 40. godine promena. I mislim da su to decenija kada se najviše stvari dogodi u vašem životu. Što porodičnom, što profesionalnom. Sve nekako mi se čini da je tada. Pa i valjda si zrelija nego ranije, jel tako? Pa kako da ne. E, ja sam znači glavne delove, ajde da kažem tako, izvukla, a ovo bih išla ovim sistemom. Dobro, da napravimo tu neku dubinicu koja je skroz... Imaš podršku muža u svemu tome što si se vratila poslu i... Imam. Pa mislim da je to jako važno za jednu ženu da bude ispunjena profesionalno. Iako znam da je danas jako teško da napravite neku umerenost i neku ravnotežu između poslovnog i privatnog. Opet volim da kažem, zahvaljujući našim poslovima, mi to možemo na neki način. Nije svakodnevni od jutra do mraka, da. Jeste. Malo ćemo da smanjimo. Dobro. Da ne bi baš ovaj luk, znamo da je jako pipav kad su temperature u pitanju. Kad smo to dobro izdinstali, se zavisi po volji, ko kako želi i voli, ubacit ćemo mleveno meso i ja nekako uvek kupujem pola-pola. A, pola junetine, pola svinjetine. Pola jedno, pola drugo. Mislim da je to onako možda za ukus najbolje. Najsačnije. Pa da, pa ja volim malo i tomata. Neko stvarno priprema samo sa junećim, nemam ništa protiv, ali zašto da ne?
Boga mi, stavila si tu dosta mesa. Ovde ima dosta mesa, da. Mm-hmm. Baš ima dosta. To je za ove 4 velike tikvice u stvari. Možda čak i više. Sve zavisi koja je dubina toga. Opet sad, ja recimo Andrijinu tikvicu od starijeg sina izubim skroz, jer on tikvicu ne voli. I onda njemu ostane maltene kora da mu bude samo kao činijica gde će, odakle će da pojede meso. Nju ne može da kamufliraš u stvari. A ona mu je kao neka posudica. A kad bi znao da je meso puno tikvice, možda ne bi ni jeo. Reci mi, kako prihvati on bebu? Jako lepo. Nekako sam ga uvek pripremala na tu priču da neće biti jedinac i da se ja ne mirim sa tim da imam u životu samo jedno dete. Mm-hmm. Tako da je on navikao na tu moju priču. Verotno je samo dete čekalo kad će se to dogoditi. Kad će biti. Da. I ko će biti taj. Jeste, jeste. I pošto sam ja imala jednu tako, kako bih rekla, znate, imate malo dete, razvedeni ste i sada nećete da mu napravite šok jednog dana kada, da, kada kažete da imate partnera koji je vredan pominjanja. Mm-hmm. Ja sam njemu tako stalno pričala, znaš, jednog dana mi ćemo ovako. Kažu, kako misliš, tako će ti se i dogoditi. I stalno sam mu tako govorila da će se mama ponovo zaljubiti, da ovo, da ono. I kad sam trebala da mu saopštim, pošto je dete sve vreme ćutalo i primalo informaciju godinama, i samo rekao, kad sam mu saopštila, rekao, kako će sada da reaguje, koliko si ga tražila, dobro si ga i našla. A ja od onog majčinskog straha, kako će on to da prihvati, ja sam teren pripremila, izgleda više nego što treba. Da sam njega ubila i ispalo je kao da ja idem danima i noćima i tražim nekog ko bi nas možda prihvatio. Tako da, tek kad je on to izustio, ja sam shvatila, u njima ne treba toliko pričati, ali njegova mama je pričalica i dan danas i onda... Baš si ga pripremila, za petoricu da si dovela, rekao bi je neka i koliko se... Jeste, ne, deca umeju da nas resetuju nekad. Jeste, to je istina. Baš. Dobro, ovo ćemo sada da ostavimo. Ja mislim da sam fino ovo mleveno meso ukaškala, kako uh-huh. bih rekla. I da onako bude, ide u rernu još, da. Da bude rastresito, malo mi ispada, nema veze. Dobro. Bitno je da je sve tu. Dobro. E, super, Nataša, ti si to i tu drugu. Grbavije mi malo od svoje. Mi se samo čekamo lepo. Praktično da... E, začini. Da, začini, da. Što stavljaš? Pa ovo su moji neki standardni začini. Dobro. Možda nekad malo i oni, ili suvi peršun, ili ako imam svež, iseckam na kraju da, i svež. Da. Samo gledam da uvek... Mogu prstima? Naravno, pa svi to radimo pa prstima. Pa nekad onako, znaš, zbog slikanja lepo kao izgleda sam, lepše, da. Ali... ima ljudi koji se stvarno igraju sa začinima. Ja još uvek nisam toliko vična moderna kuvarica da bih znala baš koji začin sa čim tačno ide i nekako ostajem verna ovim osnovnim tradicionalnim začinima. Proverenim. Čak i ako hoću nekad malo da se zaigram, malu količinu stavim, da ne može da utiče na ukus. Pa i ako sam pogrešila, ne može. Je strašno. Jeste. Ajde da kažemo da je ovo gotovo. Možda bi to moglo još malo, ali nema potrebe i to si u pravu jer ćemo ga mi peći. Mhm. Znači, vi ćete sada prema vašim potrebama, vaše porodice, jeli, odrediti koliko vam tikvica treba. Uh-huh. I to sad punimo. Ništa komplikovano. Ne znam da je ovo zbog slikanja, da ne zaklonimo nešto. Nećemo. Tu ti je i čeri paradajzić. Uh-huh. On može da deluje i dekorativno, a i onako malo da sve ovo zakisi. Pa dobro, i bude lepo i ukusno sa njim. Uh-huh. Čekaj samo da ja... Ovde pored tvojih nogu, aha. Hoćeš i ti, ajmo brže ćemo. Neko pa vole ode na moj mesto ovako, da ti se mota oko nogu. Inače, kako ti se nosi muž, mislim, ja znam da on inače super lik, poznajem ga, ali ovako, da te pitam i pred svima, kako se nosi sa svim tim obožavateljima koji te prate, koji pišu te naslove, bomba i slično, i zna da te prosto muškarci vole? Pa da, on zaista smatra da je to nepotrebno, ali ne zato što je moj suprug, nego zato što kao i većina ljudi kojima je to plasirano na takav način, vi otvorite bomba, ono stoji devika u haljini normalno. Mislim, sve se danas nekako pravi da bude neka senzacija, a nema nigde senzacije. Uh-huh. Tako da sa tim se navikao, odnosno prihvatio naravno, ali decu mu ne diraj. Znači, i mislim da je to ono očinski osjećaj koji je tako malo zaštitnički, jer stvarno je tako. To što smo nas dve odabrale da ovo bude naš posao i naša profesija ne znači da naša deca treba na bilo koji način da budu ispred kamera i da
da ih ljudi, ne znam, prepoznaju ili šta komentarišu god. Komentarišu na bilo koji način. Znači sve mu dira, samo decu ne pipe. Da, da. Tako da tu sam sigurna da bi umeo da se zameri ako bi neko preterao i išao u tom pravcu. Mm-hmm. A sa druge strane, možda ako vi ne dajete povod, možda vas novinari u tom slučaju neće ni uzimati na zub. Da. Dobro. E sada, ovdje smo imali... Dakle... Malo smo ovo, vidi, žurile smo. Nema veze, pa to će se pojesti šta ti je. Nego hoću da kažem, napunili smo dve tikvice velike doduša, a mogli smo još... A možemo i to još da punimo. Još? Ali nećemo. Pa mislim da budu kao bogate, onako, brdašce. Ajde da budu bogate. Brdašce. Ali onda moramo ovako da koristimo i drugu ruku. Slobodno, ovo je ispod papir za pečenje, tako da nije ništa... Evo ga. Dobro, ajde da kažemo da su sada bogatije. I stavit ćemo od ozgo, evo ga čeri, ali ću da ga na pola, Nataša. Aha. Tako da mi dodaj tu dasku. Ili tu ti je nož? Pa evo mogu. Evo možeš tu odmah. Ja sam pripremila i ovi kačkavelj, ali to je naravno samo stvar da li želite ili ne. Ja nekad na neke stavim, a neke ostavim bez kačkavalja, tako da po ukusu bukvalno od ozgo. A dobro, lepo to da se malo otopi. Ide, to svakako ide na samom kraju, nema ni potrebe da... Aha, ide pre čeri ili posle? Pa ja bi sada kada budemo pekli ostavila bez kačkavalja i bukvalno kada sve bude gotovo da ga stavim samo da se on rastopi. Nema potrebe pred da ga... kraj, da ga zapečeš. Da, pa zašto bi se sve vrijeme topio? Nepotrebno je. Dobro. Ajde ovako da ih pokupim da imamo... A, lepo ti to i dekorišeš još. Pa da, zašto ne bismo... Evo ga. Sto puta smo se ispremeštale, tamo amo. Ali svaka u svojoj kuhinji, mada je ovo tvoja kuhinja na neki način. Ponaši se ovde, kao da je tvoja. Pa ne, ti ovde provodiš vremena, malo te ne, u kuhinji isto kao i kod svoje kuće. Veruj mi više sada. Od kako radim, najozbiljnije. Da, to ti kažem, ovo je Natašina kuhinja. Da, ne stiže mi vamo i tamo, onda muž zna da kaže, hajde to nekad spremi i kod kuće. Da probamo i mi. Pa to... Jednako red ne uključena na koliko stepeni? Pa ja uvek stavim prvo 250 dok se ona ne zagreje, samo onako, a posle uvek smanjim na 200. Na 200? Pa da. Uh-huh. Dakle, stavili smo i od ozgo čeri i sad ćemo to da pečemo. Uh-huh. Hvala, Nataša. Dakle, a ovde se nalazi ono što smo malo pre pripremile. Aha. Kako su sočne, vidim kako su i pustili ovaj sok. Bravo. Evo ga. Bra. Može ovde. Da. Znači, jedino što se ovde još vidi jeste kačkavalj koji mi još uvek nema potrebe da stavljamo jer je rano, to pred kraj. I naravno, s čim to može da se sada jede, možete oduzmeti običnu pavlaku, ali ajde da ne bude, ne bude baš potpuno obična. Mm-hmm. Malo neka bude pikantno, pa sam ja se odlučila za beli luk. Aha, malo kao preliv neki. Pa da, ali to opet kažem po volji. Stvarno, O, lepo ovo izgleda. Dobro. E sad, ne znam koliko ti jedeš, jednu ili dve? Ma, dve. A, tako zato što smo rekli, meso i povrće može. Tako je. Tako da ću se odlučiti za dve. E, ovo je odlično, baš to sam sada pokazala. Dakle, ovo jelo inače za celu porodicu koje može da se jede, ali i za one koji žele da drže takvu bitku liniju. Pogledajte, ali ovo bogato. I, čekaj, možemo malo sa strane ili od ozgo? Kako ti kažeš? Ajde, ja bih stavila sa strane, pa... Lepše će kao izgledati. Pa nije, možda bi čak i bilo lepše da smo ga gore ovako tufnosto stavljali, ali možda sami da dozirate koliko vam je potrebno za koji zalogaj. Dobro, stavila si sebi dve, hoću i ja dve. Ajde, slobodno, pa toliko i ima. Izvoli sad ti. Ajde. To. Vidi, zaličilo mi je sada sa tim kao neki šlag i kao neka banana split. Tako je ispalo. A u stvari je slano. Ovo je srpska banana split, nije split. Tako je, tako je. Mislim, nada se ne zove banana split po splitu, ali nema to neka druga priča. Ruke svoje. Dakle, ovde, kada bismo imali naslov, da je negde u novinama, bilo bi Sanja Kožut, kako izgledati lepo i vitko, a jesti ukusno, zdravo i količinski mnogo. Slobodno, ja isto mislim. I naravno, zna se u koje doba dana se... Mogu tu, jel tako? Zavisi u koje doba dana se jede. Ovo svakako ne bi bilo preporučljivo baš za večeru, ali u periodu ručka dozvoljeno je da možete da pojedete koliko god hoćete mesa i povrće, definitivno. Mislim, bar u ovim mojim godinama, ne znam sad za starije. Sad mogu da vratim i ove svoje karneriće. Tako. Ja ću da probam. I gledala sam da smanjim so. Ja inače sebi uvek dodam. To mi je još jedina stvar koju stvarno treba izbaciti. Ovo je veoma ukusno.
Ali stvarno ukusno. Koliko ti traje ova emisija? Mogu da ostanem da jedem. Do sutra. Lepojka moja, ustaj da te još jednom vidimo s tim dugim zgodnim nogama. Sanja Kužen. Hvala, divna si. Sljedeći put kad budem došla, dobro. Ti još jedno dete, ja još jedno dete. Evo ruka.